Teo sam, baš sam teo da idemo ovako, ono, kao hemija u drugom razredu gimnazije, da ideš svaki element po naosob. Nisam teo te pitan koja ti je omiljena poza, nego da analiziramo svaku. Pošto pretpostavljam da si, da si kompetentan sagovornik za to. Kaže mi, misionarka je mnogo zanimljivija u pravom životu nego na snimanju, je li tako? Pa ne znam, nisam zapravo to nikad snimala. Više su mi tražili neke egzotičnije poze. Da, koje poze ti najviše traže ljudi? Jebi ga sad, brate, usraga, ono reće, baš sad o tome nije baš o porno emisija. On se ja čudan čovjek, brate. Očigledno. Kaži mi, da se vratimo malo na ovu, da kao ozbiljimo priču, da se vratimo na moralnost toga što... Ajde. Toga što ti radiš, pa ćemo posle da pređemo može. I na oralnost. Sve može, ćemo da šta god tebi odgovara. Ok, kaži mi, znaš, da li si nekad pomislila kao da je možda loše ili nemoralno to što radiš, da će ti nekad zatvoriti neka vrata, da ti je nekad neprijatno što će neko tamo, znaš, ne bi voljela da neko... Znaš. Mi se želi OnlyFans moralan. Da. Po meni jeste, zato što ja ljude činim srećnima. Prosto oni gledaju moj sadržaj i oni, sada ne bi previše detaljisali, nakon gledanja mog sadržaja budu srećni. Tako da ja smatram da je to poprilično moralno. Samim tim, samom tom mojom zaradom ja plaćam svoj porez, pomažem ovoj državi, tako da smatram da je i više nego moralno. Mm-hmm. Ali ovaj heroin čini ljude srećni, realno. Da, ali heroin je loš. Mm-hmm. Moje slike i snimci nisu. Mm-hmm. Jasno, jasno, jasno. Ali da li imaš neke kao HC fanove, ono, koji su tu stalno non-stop i koji te prate non-stop? Mnogo njih. Kakav imam odnos imaš njima? Baš dosta. Pa mislim, ono, super odnos. Iskreno, ja sa svim svojim fanovima koji su na OnlyFansu imam dobar odnos. Mhm. A da li si upoznala neku od njih? Ne, nisam, nikad. Mm-hmm. A kad si provalila to da voliš da se snimaš tokom seksa, da je to tvoj put? Pa mislim, otkad sam sa sadašnjim dečkom, eto tako, kao i svi drugi parovi smo se, jel te, snimali ono, u toku odnosa i to, i prosto, eto, bilo mi nekako zanimljivo probati, eto, sebe u tom nekom svijetu, ono, okačiti po neki snimak i to. Ne znam, nekako mi je to gotivno previše, ne znam kako bih objasnila, i eto, kad sam već videla kako to ide, rekao, hajde, ono, da nastavim, i eto, tako sam i danas, ono, postala taj OnlyFans model, tako da, ono, okej mi je to, volim, gotivim, ne znam. Kako njegova familija gleda na tebe? Isto kao i moji roditelji, potpuno sve su prihvatili, sve im je okej, okay, to. A se desilo nekada neko pogleda iz familije nešto? Slučajno. Pa nije mi niko pričao o tome, tako da, ono, ne znam, mislim, nadam se bar da nisu, ali dobro, iako jesu, šta sad, sve to ljudska priroda. Da, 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 ali mislim, svakako je čudno, ono. Pa dobro, mislim, ono, njih niko ne tera da gledaju, ne moraju, a ako već hoće da gledaju, neka se pretplati. nek ti plate, pa ne gledaju slobodno. Normalno.